Šef ruske diplomatije rekao da Moskva ima dovoljno kupaca za svoje energente i da treba pustiti zapadne zemlje da plaćaju veće cene. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je juče da Moskva ne želi rat u Evropi, ali da zapadne zemlje priželjkuju poraz Rusije u njenoj vojnoj kampanji u Ukrajini. Ako vas brine mogućnost rata u Evropi, mi to uopšte ne želimo, rekao je Lavrov na konferenciji za novinare u Muskatu nakon razgovora sa kolegom iz Omana. Lavrov je dodao da je činjenica da Zapad konstantno i uporno govori da je u ovoj situaciji neophodno da Rusija bude poražena i da svako treba sam da izvuče zaključke iz toga. Šef ruske diplomatije rekao je da Moskva ima dovoljno kupaca za svoje energente i da treba pustiti zapadne zemlje da plaćaju veće cene.